Ćao svima, evo snimam novi video. Ovo će biti kratak i brz. Prethodni je bio, ono što sam snimao je bio kako da iz Beograda dođete do Minhena autobusom. Evo ovaj put obrnuto, znači sad idem za Beograd. Dobio sam slobodno za katolički Uskrs, 4 dana i imam 4 dana nekog starog odmora od prošle godine. I tako sam to spojio, onda pada vikend, tako da idem kući 10 dana i ovaj video je, evo, znači, objašnjenje kako da iz Minhena idete za Beograd avionom. Znači, mislim, nije ovo neki sad edukativni video, ovo je prosto, evo da vam pokažem, znači, malo atmosferu sa aerodroma u Minhenu, Flughafen Minhen. Letim Lufthansom, sad sam prošao kontrolu pasažku i onu sigurnosnu. Ovo je, sad idem ka gate-u 18, H18, Lufthansa let za Beograd, koji je nažalost odložen nekih skoro pola sata, ali nema veze, taman imam vremena da stignem sve, pošto sam knap stigao na aerodrom. Kupio sam kartu pre 2 meseca, povratnu, bila je negde oko 20.000 dinara, znači imao sam let iz Beograda za Minhen i sad imam povratnu kartu nazad za sve te pare. Šta je interesantno, to je da, dobro, mislim, nije jeftino, ali nije ni preskupo, nisam išao na Wizz Air do Memingena, 100 km autobusom, znači cimanje tamo vamo, ovo je neka malo bolja varijanta, malo skuplja. I šta sam da kažem, i stao sam i vidim tamo obezbeđenje, ne znam da li je dozvoljeno da se snima. Uglavnom idem na, kako se zove, uzeo sam taj let, idem kući i ova cena je samo za ručni prediljak, znači za ovaj koferčić koji imam kod sebe. Ja tu imam torbu za laptop i jaknu, znači nema onog velikog kofera. Nije ni potrebno, taman idem na 10 dana, najvjerojatnije se vraćam kolima sa drugarom. Trebalo je mojim kolima, ali moje supruzi treba auto, tako da sam odustao da vozim svoj auto i vraćam se s drugarom koji se isto vraća 28. kad i ja, tako da ćemo kolima, bit će zezanje, muzika i tako dalje. Eto, to je to, sad idem na G da se boarding, da se ukrcam. Predivan dan u Minhenu, vidio sam se sa kolegom, Vuletom, malo smo pričali i on mi ispratio i sad idem na svoj let za Beograd. Obezbeđenje je prošlo, znači da mogu da snimam, mogu da idem dalje. Malo se ispričali, on me ispratio, on se ja na S-Bahn do Minhena, znači iz grada ima direktan voz, S-Bahn, metro, kako god ga nazvali, do Minhena. To je broj S8. Ja sam kupio kartu iz Furstenfeldbrucka, znači iz grada gde živim, kupio sam dnevnu kartu za Minhen, XXL se zove Minhen, to znači za sve prevoze ceo dan košta 870 eura, nije jeftino, ali vredi, prosto zato što sam menjao više vozova, više prevoza, tako da me ništa to ne sputava i ograničava. H16, H18, promašio sam. Kako se zove, menjao sam više prevoza, tako da nisam ograničen time, mogu da menjam, da prevozim se autobusa, tramvaja, a to sam danas i radio. Došao sam direktno, znači S8-icom sam došao do Flughafena ili ti aerodroma Minhen. Evo sad sam prošao sve kontrole, sad idem na ovu poslednju, H18, evo ga, idem na ovu poslednju i to je to. Ukrcavam se kući za neki sat i po, očekuju me moji, idem do kuma Peđe na kafu, da se malo vidimo, se družimo i to je to. Naredni video ću da snimam iz Beograda, u Beogradu, tako reći,
Vidjet ćemo šta će da budu teme, uglavnom evo, to je to. Znači, kako iz Minhena za Beograd avionom, jedna od opcija, naravno postoji bus i to sam pričao, bus, kombi, auto, kako god, evo, to je jedna od ovih, to je to, neću da vas davim, vidimo se u sledećem videu, ćao!